vedel, že čo ešte, čo mi. Čo to startuje? Počom na Zoom, na vás dvojcu ili? Zoomira, ja sme vás dvojcu. Ó, Sonia! Sonia! Sonia, primi konia! Začkaj, moment. Gracia. Da vam kažem, naše poznanstvo i prijateljstvo datira, ima 30 godina. U principu vladalo je uvek zezanje i šala, koga Andrija, kaže, zakači u ringu, bolje da ga zakači tramvaj, nego on. I pod obavezno i vrlo često ljudi su završavali sa kolima hitne službe u bolnici, njemu nije bilo drago, pričali smo x puta, međutim, on kad uđe u ring, čoveče, on se pretvori u aždaju, jer kaže, to nije samo sport, tu je nadmetanje, ko će da pobedi, ko će da izgubi, ko će nastaviti dalje. Evo, gledajte ga sad. U gradu Valjevu nema tri čoveka koji smeju da ga popreko pogledaju. Izuzev oni koji su došli sa lečenja, sa B-odelenja i da ne poznaju čoveka. A da ne pričam, da je sve vreme, ovih 30 godina koliko se otprilike bavi boksom, koliko sam ja upoznao, radio i druge poslove, stvarao dohodak, zalagao se za pravdu, za poštenje. Nikad ne može jedan čovek, ko što je mnogo mali za mene, a zove se Krnja, da priča o Andriji, jer Andrija je čovek mnogo veći od Krnje. Dođi trezan sutra pa pričaj ti, ajde. Ništa, ja sam bili kin. Čekaj, šaki, pa s tobom bili kin, ja mogu da mogu... Jao! I normalno je, ko je uspešan, mora da ima i protivnike, mora da ima ljude simpatizere, ima ljude koji ga vole, koji ga cene. Ja ga cenem tako kakav jeste. Uglavnom je vrlo korektan čovek. I nadam se da će to naše prijateljstvo, Andrija, šta kažeš ti na to, i dalje biti nastavljeno. I da ćemo ići u duboku starost. Inače, čovek je svestan. Zna da se bavi sport. Ribo, pliva. Da vam kaže jednu stvar, ovaj Krnja koji sedi pored mene, on je ništa i to je jednostavno jedan čovek koji nikada nije znao Andriju Grujičića. Inače da vam kažem još jednu stvar, dobro se vam kažem, kakav je to stručnjak za sređivanje mesa, kuvanje, a posebno pečenje. On priča o Andriji, a Andriju ne poznaje. Andrija je moj drug koji je peko pečenje kod mene i ja imam jednu radnju na staroj zelenoj pijaci gde je on prodao 1000 komada te prasetine i održavao familiju. Ovaj Krnja je jedan prevarant koji je se pojavio kao neko navodni neki tip. Ušao je u peć sa nogama normalno u nju, glava mu je bila na polju, preznojio se 2-3 puta i on, kad nam je ispričao, bolovi su nestali, vratio se u prvobitno stanje i osetio ogromno olakšanje. Tako da se mi sad, svi koji imamo išijas ili neke probleme, obavezno odemo kod njega, mi to zovemo reglaža. Ja sam s Andrijom proveo možda 6 meseci, ne možda, nego sigurno u Šapcu. Bili smo zajedno u istražnom zatvoru. Iz tog istražnog zatvora smo bežali. Ja sam podigao Andriji žicu da se provuče ispod, a ja sam trebao da preskočim. I onda je malo falilo da me ubiju na tom istražnom zatvoru, a inače molili smo mnogo alkohol. Andrija je bio moj drug koji nikad nije priznao ni jednog policajca u životu. Uvek je mrzeo policiju i ostao je dostojan svog života. Zbog tog Andrije Grujičića niko nije dobio jedan dan zatvora.
Da li si čuo? Kaže Mile Krnja, kako nije završio u Hollywoodu. Jeste, da, moj testis je jedan kao tvoja glava. Čovek. Zamisli koliki mi je muški polni organ taj. I Hollywood čovek. Ovaj. Ćao se. Ali to važi za mene, ali to važi za moga prijatelja Krnju. Jedan stari patak, u kraj bar je stao. Govorio patak o vrlini mira, kako jedan drugog ne treba da dira. Jedan žaba stari, kao što je Krnja, pobliže je stao, te ga stari patak brzo progutao. I sad vam kažem, da li se to radi na komuniste, da li se rade ko je koga pojeo, ko je govorio o vrlini mira, vi to morate, da li je to dečji pesnik ili pravi pesnik. Međutim, ja sam Krnju mislim da je on nije shvatio i on i Julius Majer. To je dečko za njega strana ličnost. On nikad nije jeo zelenu salatu, jedno meso, ponovno u ništa. Ja se što ne znam.